Poštovani gledaoci, ovih dana primenjuje se i te kako intenzivno implementira novi zakon o stanovanju i održavanju zgrada i tu je bilo i dosta nedoumica za one koji žive u stambenim objektima, a te nedoumice ćemo u ovoj emisiji Otvorenog studija pokušati da rešimo. S nama je rumska načelnica, odnosno šefica odeljenja za urbanizam i gradnju, Tanja Drobac. Dobrodošli! Hvala, bolje vas našla. Kažem, evo, ovo je veoma vruća tema. Ono što je najviše izazvalo pažnju svih građana i naših gledalaca jeste jedno vaše upozorenje koje ste dali. Nemojte da verujete svima, tražite licencu, tražite neke osnovne podatke od ljudi koji vam se predstavljaju kao profesionalni upravnici zgrada. Šta se zapravo dogodilo pa ste tako reagovali? Vi znate, a verujem, trudili smo se da obavestimo i sve naše građane tokom prošle nedelje, gde se u jednom momentu, kada je, evo, ova, kako ste rekli, intenzivirana primena zakona o stanovanju i održavanju zgrada, da po pitanju pre svega registracije stambenih zajednica, došli smo u situaciju da smo kao lokalna samouprava dobijali neke oprečne informacije da možda ljudi koji nisu ovlašćeni obilaze zgrade, prikupljaju neke potpise i bave se nekim, znači, radnjama koje nisu u skladu sa zakonom kojim sam navela i prosto smo negde smatrali da smo dužni da upozorimo pre svega sve naše građane koji žive u stambenim zgradama, a i da, znači, ih okrenemo pre svega prema nama, prema lokalnoj samoupravi koja se bavi registracijom stambenih zajednica prema mom odelenju, odakle mogu da dobiju sve pouzdane i zakonske informacije, znači o tome koja je procedura i koji je postupak za organizovanje što stambenih zajednica, što postavljanje upravnika. Znači, stiče se utisak da sada neko u toj fazi implementacije pomenutog zakona pokušava da profitira na ovaj ili na onaj način, da on možda nema sve potrebne kvalifikacije i da treba biti jako oprezan. Jeste. U stvari, šta je to što prvo mora da se desi? Moraju da se registruju stambene zgrade, odnosno stambeni objekti. Da. Da bi se oni registrovali, mora da postoji skupština, mora da bude izabran upravnik. Ti upravnici su ponekad predstavnici agencija, ponekad su izabrani unutar stanara, neko od komšija. Da. Ponekad su samostalni sa licencom za to. Šta preporučujete, kako da zapravo znamo i razaznamo šta je najbolje? Kao što sam rekla, znači, posle letamo 12. decembra, kada je sam zakon predvideo da je u tih nekih 6 meseci bila neka obaveza da se imenuju i organizuju stambene zajednice, postave upravnici. I imamo situaciju ne samo na nivou našeg grada, nego u celoj Srbiji, da je te aktivnosti su bile veoma male, da mali broj stambenih zgrada je obrazovao skupštine, postavio upravnike. Ali ni jedan grad, pa ni mi, nismo strogo primenjivali, a sve u skladu sa uputstvima ministarstva, one odredbe zakona koje su navodile da smo dužni da ih obaveštavamo, da po isteku određenog roka postavljamo prinudne upravnike, nego smo prosto dali prostora, apelovali i tada, da u decembru prošle godine, znači, na građane da se javljaju u odelenje i da se intenziviraju sve te aktivnosti oko obrazovanja stambenih zajednica. I to se u neku ruku i pokazalo, tako da u ovom momentu negde oko 35-36 stambenih zajednica imamo registrovanih ili je nešto u postupku. Je to dobar prosek za teritoriju opštine? Po meni, znate kako, mi od strane okruga dobijamo neki pregled negde mesečno, no kakav je brojčano, znači koliki je broj u stvari stambenih zajednica po pojedinim gradovima registrovan, ništa negde ostupamo, niti smo previše dobri, niti smo loši u odnosu na gradove u okruženju. Ja to nekako uvek gledam kako
koji je na nivou Srema, pogotovo gradovi koji su negde tu približno kao mi, pa čak ni Mitrovica koja ima status grada i koliko je veće od nas, nema nešto više od nas. Ali kažem, znači, sva naša priča je negde vodila o tome da stalno negde smo, da li u medijima, da li na našem sajtu, tu gde pozivamo građane, gde i ovo obaveštenje koje smo i upozorenje, da tako kažem, prošle nedelje pustili, ali da građani se nekako probude, da tako kažem, i da krenu da ispoštuju ono što je zakonom predviđeno, da prosto mi ne bismo bili u obavezi da im postavljamo prinudne upravnike. Znate šta bih vas pitala? Mislim da je to od suštinskog značaja za sve ljude koji stanuju u zgradama, koji tu žive, to su njihove kuće. Tako je. Svedoci smo da su stambeni objekti vrlo često ruinirani, da se niko više o njima ne brine, a da skupštine stanara, one retro skupštine, nikako ne funkcionišu, niti mogu da se dogovore između sebe. Da li profesionalni upravnici će u budućnosti dovesti do toga da nam objekti budu okrečeni tamo gde treba, rekonstruisani, podrumi možda dovedeni do normalnog stanja, izvučena vlaga i slično. Ne samo, da vas ispravim, ne samo profesionalni upravnici, uopšteno upravnici. Znači, onog momenta kada je zakon predvideo, znači da je obaveza da se formiraju stambene zajednice, da postoji skupština, da postoji da li upravnik ili profesionalni upravnik, znači to je opredeljenje samog, da kažem, zgrade, ulaza ili cele zgrade, jer može stambena zajednica da bude obrazovana za više ulaza. Namera je bila pre svega ovo što ste naveli, da sve ono što godinama čime se nisu bavili stanari, kao što možda vi i ja ili neko drugi imamo svoje porodične kuće, pa se bavimo i krovom, i fasadom, stolarijom i ostalo. Iz godine u godinu. Tako je. I ovo je neka njihova kuća, neovisno što žive u kolektivnom stanovanju, da se prosto tim stvarima bave. Mi smo kao lokalna samouprava, ja sam to već navela, doneli prvu onu u nizu odluka. Prvu odluku, a to je odluka o opštem kućnom redu u stambenim poslovnim zgradama na nivou u opštine Ruma. Gde smo te neke opšte, da kažem, odredbe o kućnom redu propisali, li ništa ispod toga stambene zajednice ne mogu da idu, mogu da unesu u svoj neki interni kućni red, da dodaju neke stvari, ali koje nisu u suprotnosti sa našom odlukom. Ono sledeće što nam je u planu, i to pripremamo intenzivno u ovom periodu, pa znači za neko naredno veće i sednicu skupštine, to je odluka po nekoj našoj zamisli koja bi bila objedinjena, jedna odluka u kojem bi se odredio iznos za te kuće održavanje, za investiciono održavanje i iznos koji bi bio za profesionalnog upravnika. Mi trenutno na nivou grada, od ovih koje sam vam pomenula, nekih 35 stambenih zajednica, mi imamo u tri stambene zajednice do sada, znači imenovane profesionalne upravnike. Upravo sam to htjela da vas pitam. E, da. Jeste. Mnogi stanari su se tamo negde u decembru mesecu, novembru, decembru mesecu, susretali da su svojim poštanskim sandučićima pronalazili flajere te agencije, mislim da iz Pazove, koja je od vrata do vrata, tako se zove, da u okviru koje je profesionalni upravnik. I taj gospodin je u dve stambene zajednice, te dve stambene zajednice su ga izabrale da bude njihov upravnik. Imamo u jednoj stambenoj zajednici, mislim da je to ne jedna od ovih zgrada u blizini ni vrtića, gde je imenovana na jedna gospođa koja je iz Novog Sada, koja ima licencu, radi ne u okviru neke agencije, nego prosto samostalno, upravo ono što ste pominjali. Znači, ona žena ima licencu, oni su je angažovali, ili po nekim pričama drugih stambenih zajednica, mislim da postoji neka priča i dogovor nje i sa nekim drugim koji će je angažovati, jer morate da znate da upravnik nije prosto slovo na papiru.
I nije samo neka funkcija, nego biti upravnik stambene zgrade sada i u stambenoj zajednici ci vuče za sobom gomilu nekih obaveza. I zakonskih normi zapravo. Jeste. I gde smo čak, stojivam i u ovom, u ovoj našoj odluci, u opštem kućnom redu i u nekom onom kaznenom delu, u neke kaznene odredbe koje se tiču upravnika, ako ne uradi ovo ili ono, znate, prosto to je ono što ljudi moraju da shvate. Te biti samo upravnik nije eto formalnost kao nekada što su bili predsjednici skupština stanara. Pa da vas pitam, imali primjera da su se Rumljani odlučivali za komšije? Jel bilo? Jesu. Jel bilo? Vi znate kako? Sve ostale stambene zajednice imaju nekoga. Zakon kaže... Jel on onda morao da ide na edukaciju, izvinjavam se, tamo gde je bio komšija stanar? Ne. Jel morao da ide na neku... Profesionalni upravnici idu, ali ovi koji su iz okvira znači članova skupštine, jer svaki vlasnik posebnog dela, da li stana, da li garaže, poslovnog prostora, u tom objektu, znači ono što uslovno rečeno kaže, ima jedan glas u skupštini, ima svog predstavnika, svako od njih, znači, može da bude upravnik. To je, znači, stvar dogovora na nivou skupštine. Znači, da li će oni nekoga od svojih, znači, izabrati da bude upravnik ili će angažovati profesionalnog upravnika. Ja, primjera, radi sada iz iskustva nas kao odelenja koje se nalazi, vi znate da smo mi smešteni u sklopu stambene zgrade u ulici Orlovićeva 5, gde je pre ovoga zakona jako dobro funkcionisala skupština. Šta će ljudi kad im je tu deo opštine? I to odeljenje za urbanizam. Gde smo mi u toj njihovoj skupštini imali svog predstavnika, gde je ta skupština uređivala krov, uređivala oluke. Mi u okviru, recimo, našeg poslovnog prostora i svi oni imaju kalorimetre, vi znate već kad je to bilo veoma aktuelno, to je, recimo, naša skupština odradila. Znači, imate te skupštine koje su veoma i prethodno bile... Koje su se spremile već za ovo. Tako je, jeste. Htjela sam da vas pitam da li postoji neka stavka zakonska vezana za broj stanova u nekom stambenom objektu? Ne, ne. Kaže, skupština se obrazuje, dovoljno je da imate dva lica. Aha. Znači, u skupština gde imate, znači, one mala neka, ajde da kažem, kolektivna stanovanja sa 4 stana, primjera radi, mi to imamo u Partizanskoj ulici, mi još uvek, nažalost, čekamo da dobijemo od JP stambenog, znači, podatak koliko imamo stambenih zgrada. Da, prosto, stambeno je iz onog nekog perioda ranije, kada se bavilo održavanje, ima pregled svih tih stambenih zgrada, ne možda ovih novih koji su sada rađeni od strane privatnih investitora. Te neke podatke mi imamo jer smo prosto bili kao odelenje ti koji izdajemo dozvole za takve zgrade. Ali čekamo taj podatak pa da možemo tačno da znamo sa kolikim brojem stambenih zgrada baratamo na nivou grada. Ali kažem, znači, one male zgrade gde imate 4 stana, znači, one su dužne da obrazuju skupštinu, da imaju svog upravnika, prosto tako, i da to funkcioniše. Što se tiče sankcija za stanare koji se ne pridržavaju sad opet nekih zakonskih normi koje novi zakon povlači... Za sada još prosto ne znamo kako će izgledati, ajde da kažem to što ste vi rekli, sankcije u onim situacijama ako neko od stanara se... neće ispoštovati, znači, da plaća onu naknadu za tekuće održavanje, da plaća naknadu za upravnika. Trenutno, iskreno da vam kažem, čini mi se ni samo ministarstvo, kao neki naš nadređeni organ koji je i bavi se u okviru celog ministarstva, ima odel za stanovanje, znači, neke jasnije, da kažem, parametre i upute vezano za to nemamo. Negde se svi vode time da će prosto stanari biti odgovorni. I iz činjenice da se to tiče pre svega njihovih stanova, održavanje zgrade u koje se nalaze. Prostora u kom se odvija njihov život. Ali mi znamo prosto iz neke ranije prakse, pa i u samom centru grada, mi imamo zgrade u koje su, recimo,
ili ljudi koji su socijalno ugroženi ili gde su stari ljudi koji apsolutno nemaju interesovanja niti da kakvu skupštinu da obrazuju ili da imenuju upravnika, a verujem ni danas sutra da vrše plaćanje. Da, uvek specifičnih slučajeva ili da tako kažem izolovanih iz svakog zakona, izopštenih na neki način ima. Tako da prosto vidjet ćemo, kažem, sad se intenzivno bavimo pre svega time da pokrijemo što veći broj zgrada, da što više stambenih zajednica bude registrovano. Postoje tu neki, da kažem, oni tekući problemi koje su se i prilikom registracije javljali. Pre svega, recimo, iz činjenice da smo mi imali, vi znate, mi imamo celo naselje koje se zove igralište. Ne može, registar ne prima takvu registraciju. Registar traži tačnu ulicu, tačni kućni broj. Da, nismo se baš dovoljno možda dotakli tog momenta registracije stambenih zgrada, to je u stvari preduslov, to smo na početku i rekli, a i tu nekada može da bude nedoumica. Evo isto upravo to što sam vam rekla. I moram da priznam, evo to sad prvi put pred vama, koji ste na čelu ovog resora i govorim da smo imali kao televizija pozive od strane stanara i onda su kasnije se javljali da nam kažu, e, sada ipak sve je u redu, što znači da su verovatno obrativši se vama došli do rešenja. Onog momenta kada je krenula primjena zakona, verovatno i sam zakonodavac nisu se bavili prilikom formiranja registra takvim nekim stvarima. I nisu precizno možda to radili. Nisu precizno, jeste. Prosto onog momenta kada je krenulo da se unose određeni podaci, onda su nastale nedoumice. Jako dobro smo to odradili sa samim katastrom. Znači, onog momenta kada nam se javi neko zainteresovan u određenoj stambenoj zgradi da bi formirali stambenu zajednicu, kad vidimo gde se nalaze, da tačnu adresu nemaju, upućujemo ih na katastar, znači katastar im dodeljuje tačnu ulicu, tačan kućni broj i to je onda osnov da mogu bez problema registraciju da odrade. Znači, bez toga je nemoguće uopšte primeniti ovaj zakon, biti deo zakonske regulative. Tako je. Najpre registracija, a ona mora biti tačna, precizna, mora da se upiše u katastar tamo gde to nije. Tamo gde nije. Adresa je katastar i tek onda dalje korac. Znate kako, to su neki preduslovi koje su oni verovatno sa doradom sistema za registraciju. To sve vi znate, već ja radim u odeljenju za urbanizam, bavili smo se objedinjenom procedurom koja je sve sada elektronski. Evo, imamo stambene zajednice koje se isto registruju elektronski. Prosto, i vi sada kada uđete u registar stambenih zajednica, vi elektronski možete da otvorite sve stambene zajednice u zemlji Srbiji koje su registrovane, kao ili na nivou grada. Registar u profesionalnih upravnika, gde tačno kad otvorite, vidite, znači, da li imate u gradu profesionalnog upravnika ili nemate, da li imate u okruženju profesionalnog... Transparentno. I sve je veoma transparentno. Rekli ste, znači, da sada u jedinstvenoj bazi možemo da vidimo i koji su profesionalni upravnici i kako su registrovani objekti, koji su profesionalni upravnici u Rumi, imamo li? Jeste. Mi imamo jednu devojku koja je profesionalni upravnik, to je za sada na nivou grada jedini profesionalni upravnik, svi zainteresovani podatke, koje sa brojem telefona, eventualno ko žele da kontaktiraju, znači mogu da pronađu na sajtu ministarstva gde postoji jedan baner gde piše profesionalni upravnici. Imamo u ovim okolnim, znači, mestima, kao što sam rekla, La iz Pazove, gde već imamo gospodina jednog koji je u dve stambene zajednice imenovan kao upravnik, znači tu ženu iz Novog Sada, da koja je verovatno našla prosto neki svoj interes da ovde bude upravnik i prosto, znači, postoji mogućnost, znači, da nekoga ga sa te liste, a i da je iz okruženja, ili evo za sada imamo jednog profesionalnog upravnika na nivou grada, imamo najave da će još jedno lice položiti taj stručni ispit i to daje mogućnost da u onim stambenim zajednicama gde neko od stanara, znači, nisu zainteresovani ni da nekog postave. A to nam daje, sad je ovo neki nastavak priče, če oko svega toga, znači da ta lica možemo danas sutra da postavimo i kao
prinudne upravnike. Jer negde naš plan i neka naša zamisao zajedno u dogovoru sa odeljenjem inspekcijskih poslova je da smo ceo ovaj januar mesec znači pustili da još sami ljudi dođu da se prijavljuju. I da sve sazreva na neki način. Jeste. Da. I prosto u nekom razgovoru i sa okolnim odeljenjima iz okolnih gradova svi negde takav neki sistem rade da su uveli, gde bismo možda negde od početka februara krenuli, u stvari krenula bi komunalna inspekcija da po zgradama gde nisu su imenovani, da kače obaveštenja, da dajemo onaj rok od 30 dana da se organizuju. Ako u tom roku ne, donosit ćemo rešenja, u stvari komunalno donosit će rešenje i postavljat ćemo prinudne upravnike. E dobro, ja još za kraj želim da zaključimo negde se evo implementira pomenuti zakon o stanovanju i održavanju zgrada. Jeste. Pouzdano znamo u ranijem gostovanju načelnika opštinske uprave Dušana Ljubišića da se rešava i problem grejanja, odnosno grade se 3 nove kotlarnice, što opet treba da reši i ovu ogromnu zaista problematiku u rumskim zgradama. Da. 3 kotlarnice, znači 3 dela grada, stavlja se u prošlost mazut kao energent, pa kako se još da rešava i evo ovo, ajde da tako kažem, organizovano stanovanje. Pa sad stiče se utisak da to zaista dovodi na neki organizovaniji, bolji, kvalitetniji nivo života ljude koji stanuju u zgradama. Jeste. Na teritoriji opštine Rom. Ne samo to. Vi prosto znate iz celokupnih i nekih mojih ranijih gostovanja, ja prosto i onoga što je nadležnost odeljenja za urbanizam i građenje, nje od objedinjene procedure, konverzije koje smo radili, ozakonjenja, veoma sve važne i bitne stvari, pa sad evo ga i oblast stanovanja. Prosto celokupna, da kažem, namera samog ministarstva pod kojim smo, je da svu tu normativu iz oblasti kojima se bave ve urede na jedan drugačiji, da kažem, i savremeniji način. I to se i pokazalo. Vi sada znate da i kroz objedinjenu proceduru imamo daleko one kraće rokove, ve izdajemo dozvole i lokacijske i građevinske upotrebne dozvole za daleko kraće vreme nego što je ranije je bilo kroz ozakonjenje. Imamo dobar neki tempo rada, što posle popisa koji smo obavili, pa sada kada izdajemo rješenje o zakonjenju, sada smo u ovoj oblasti stanovanja, tako da mislim da smo mi možda i jedinstveni u tom smislu da su sve te neke oblasti i iz oblasti i nadležnosti ministarstva za građevinu, znači pokrivene svim nekim novim zakonskim propisima i uvedene u neke nove tokove savremenije, pre svega što kažem, i sve radimo elektronski i vreme verovatno čini svoje i dovodi do toga da smo u pravom smislu, što ja kažem, uvek servis građana, jer pre svega zbog njih smo i tu. U ostalom, imamo zgrade koje su skoro pola veka, neke i jesu, a imamo i velik broj novih zgrada koje niču ili koje su nikle unutar jedne decenije unazad. Da. Nekako treba izbalansirati izgled tih objekata. Prosto jeste, ne liče ni po čemu jedni na druge i deluje onako haotično. Da. Valjda će sada to na neki način da se bar ako je zgrada starijeg tipa, ali bar da bude uredna. Vi znate da imamo ove zgrade u samom centru koje su poprilično stare, ali imaju lepe fasade, koje samim uređenjem tih fasada da i grad će dobiti drugačiji izgled. Vama hvala mnogo na ovom izdvojenom vremenu, jer zaista evo ukazali ste nam, da tako kažem, jednu jedinstvenu priliku da dođete i gostujete baš kada nam je to neophodno, mislim na sve građane, jer se ovo upravo dešava. Upravo se sprovodi ta registracija, ona je još uvek u toku i dakle Orlovićeva broj 5 adresa je za sve vas koji treba tek da obavite ovaj posao. Februar, evo, ulazimo u njega i vreme je da se to završi. Prosto, znači, pozivam i dalje, znači, apelujem na sve građane da dođu u odeljenje,
nje. Da pogledaju i zvaničnu prezentaciju opštine Ruma gde imamo banner stambene zajednice, da smo se potrudili da, znači, od onog uputstva kako da se obrazuju skupštine, ne kao prvi, znači, organ stambene zajednice, da smo pokačili sve važeće propise, obrasce, našu odluku u opštem kućnom redu, da izađemo, znači, u susret, ali u krajnjem slučaju, znači, tu smo u odelenju, svako da pokuca na vrata, dođe i sve savete ćemo im dati i pomoći. Hvala puno. Molim. Tanja Drobac, šefica pomenutog odeljenja za urbanizam i građenje u opštini Ruma, bila je naša gošća. A vama hvala na pažnji i ukazanom poverenju.